Ovako šumi vodopad Ripaljka kraj Sokobanje. Ovako na mostu ljubavi stežu katanci koji u Vrnjačkoj banji čuvaju vernost tek venčani. Na ovoj klupi i danas vas čeka veliki zaljubljenik u Ribarsku banju, kralj Petar I. Karađorđević. U Koviljači kažu da je snaga vodopada u mnoštvu kapljica koje rade zajedno, a u Kanjiži najradije puštaju da vas opiju lekovitost i mir vojvođanskih ravnica. Zalaganjem srpske dijaspore, diplomatsko-konzularnih tela i institucija Srbije, lepotu naših banja uočio je Pariz. Na inicijativu istaknutih predstavnika srpske dijaspore, u zdanju rezidencije Srbije u Francuskoj, 22. marta održana je promocija Banja Srbije. Ovaj projekat realizovan je u saradnji sa ambasadom i privrednom komorom Srbije u Francuskoj, udruženjem Banjsko-klimatskih lečilišta i turističkom organizacijom Srbije. Veliki broj francuskih novinara, predstavnika diplomatskog kora i turističkih poslanika, kao nikad do sada, skrenuli su pažnju na srpske banje. On peut présenter ce soir la vraie richesse de la Serbie. Večeras možemo predstaviti pravo bogatstvo Srbije, njene banje. One su jako brojne, izuzetnog su kvaliteta i nedovoljno su poznate i eksploatisane, ali postaju važan aspekt u razvoju naše ekonomije. Uz banje treba istaći i izuzetan kvalitet naše hrane, što znam da je za Francuze jako važno. Kvalitet je također enorman. To vam nije nova, već stara, dobra kuhinja. Ovo je, između ostalog, otvarajući promociju u Parizu izjavio ambasador Srbije u Francuskoj, dr. Dušan Bataković, i sam strastveni ljubitelj naših banja. Predstavnica TOS-a Nina Trifunović upoznala je francusku javnost sa povoljnim geografskim položajem i ubrzanim razvojem turizma u Srbiji. Direktorica banja i banjskih lečilišta Srbije Svetlana Strajlović govorila je o Srbiji kao jedinstvenoj termalnoj ploči i evropskom značaju naših banja. Zatim su direktori, ovaj put pozvani banje Srbije, pojedinačno predstavili specifičnost svake banje ponaosob. Vrnjačku kao kraljicu banja i zabavni, karnevalski, filmski i muzički interesantnu destinaciju u ovom delu Evrope. Ribarsku banju kao malo srpsko privredno čudo sa izuzetnim usponom za samo jednu deceniju. Soko banju kao savršeno prirodno, ali i savremeno medicinsko lečilište za, pre svega, tegobe disajnih organa. Pa onda Koviljaču sa izvanredno rešenom infrastrukturom, najsavremenijom wellness tehnologijom i bogatom banjskom tradicijom, kao i Kanjižu sa svim prirodnim specifičnostima koje ova banja ima za najširi spektar lekovitih dejstava. U ovoj prezentaciji učešće su uzeli i francuski ljubitelji srpskih banja, koje su domaćoj publici preneli i lične utiske. Nakon oficijalnog dela, domaći posetioci su postavili pitanja vezana sa kvalitet, cene usluga i mogućnost participacije troškova lečenja između dve države. Ne samo gosti, već i organizatori bili su iznenađeni kvalitetom ovog događaja. Ovo stvarno želi da se tamo ode. Baš to hoću da kažem. Videli smo odlične reportaže i dobili želju da odemo u vašu lepu zemlju, ponegujemo se i vidimo nešto sasvim drugačije. To što smo videli je sjajno. Za mene će se dolazak u Srbiju samo nastaviti jer sam Srpkinjom oženjen. Vi ste jedna jako gostoljubiva zemlja. Sljedeći put više naglasite kuhinju jer je kod vas jako ukusna i sjajno se jede. Nažalost, ja vašu zemlju uopšte ne poznajem, ali ovo što sam videla mi je dalo jaku želju da tamo odem. Bilo je jako simpatično, pre svega gostoprimstvo koje je izvrsno. Uprkos očekivanju da će okupiti uglavnom posetioce starijeg uzrasta, na prezentaciji Banja Srbije se pojavilo puno mladih Francuza i Srba Francuske. Broj ljudi koji se odazvao svedoči da je ova vrsta prezentacije jako bitna u Parizu, koji ste i sami rekli je i grad i zemlja u kojoj se ne samo na zdravlje dosta ulaže, nego i na zdravu ishranu i zdrav način života. I ova prezentacija je jako, jako dobar znak i veliki uspeh. Nadam se,
za razvoj turizma i banja u Srbiji. Ja ne znam u kojoj meri Francuzi poznaju turističku ponudu Srbije i slične mogućnosti koje Srbija nudi. Istina, znam neke Francuze koji su bili u Srbiji i koji su se uverili u vaše gostoprimstvo o kome se toliko govori. Ali mislim da je jako potrebivo napraviti ovakvu vrstu, ako mogu da kažem, marketinga, da Francuzima i drugim državljanima koji su ovde bili prisutni pokažete sve što Srbija može ponuditi. U Privrednoj komori Srbije misle da razlog za uspeh ove manifestacije leži u odličnoj saradnji dijaspore sa državnim institucijama i sposobnosti da se privuku francuski mediji. Moram da se zahvalim, znači, članovima dijaspore Srba koji su zaista inicijatori, koji su na ovu ideju došli. Pre svega, to su naši uvaženi članovi Skupštine dijaspore i produkcijska kuća Media Pont, koja je prva imala ideju da ode u svaku banju, da snimi film i da nakon projekcije tih filmova nama da u stvari jednostavno osjećaj obaveze da što pre prezentiramo naš banjski turizam, rehabilitacioni turizam, rekreacioni turizam. A mi smo danas, pošto smo imali neverovatno dobar odaziv francuskih novinara, ovo zaista nismo doživeli, ja mislim, nikada, da 70 francuskih novinara potvrdi svoje prisustvo, i apsolutno sva dokumentacija je otišla. Mi smo, naravno, pripremili i ekonomske informacije, privredne informacije. Na ovoj prezentaciji smo predstavili naše rehabilitacione centre, predstavili smo potencijal za turističke boravke u našim banjama, a paralelno smo za novinare pripremili informacije vezane za mineralnu vodu, za proizvodnju, znači za taj privredni segment, i za drugu informaciju koja je vezana za mogućnosti za investicione projekte u samim banjama. Među više desetina izveštača iz elitnih francuskih medija i specijalizovanih časopisa, najveću pažnju privukao je Nelson Monfort, legendarni francuski sportski komentator i ljubitelj tenisa. Uprkos porazu Francuske u finalu Davis Kupa, vi ste došli da pokažete kako i dalje volite Srbiju, rekao bih ne samo u tenisu. Naravno, ne samo u tenisu. To je zemlja koja me uvek znala da dirne, pre svega svojom istorijom, svojom kulturom i slično. Istina, finale Davis Kupa mi je omogućilo da temeljno obiđem Beograd, vidim događaje, na primjer, vašu operu, čiji sam zaista ljubitelj. Ukratko, posle ove večeri banja, mogu reći da sam veliki zaljubljenik u vašu zemlju. Među turističkim poslenicima bilo je dosta onih koji su na prečac odlučili da obiđu srpske banje. Jako mi se dopalo, tako da ću u maju doći zbog projekta i da bi videla šta se tamo stvarno događa. Ciljne grupe bile su ne samo turističke, već i strukovne organizacije. Slušajte, ova prezentacija je, najmanje rečeno, bila interesantna. Otkrili smo važan aspekt Srbije koji nismo dobro poznavali i mislim da će jako zainteresovati naše članove. Putem našeg žurnala, koji izlazi jednom tromesečno, u najnovijem broju ćemo govoriti o Srbiji koja ima projekat otvaranja svojih banja. Ovo je naročito povoljno u vremenu krize, kada ceo svet želi da putuje po interesantnim cenama. Dakle, daćemo svoj maksimum kako bismo poslali jasnu poruku i, zašto da ne, lično testirati vaše banje kako bi dali najbolje utiske. U velikim turističkim institucijama kažu da im je saznanje o banjama samo proširilo svest o kompletnoj turističkoj ponudi Srbije. Utisci koje sam stekao su da Srbija ima sačuvanu prirodu, još uvek sačuvanu, i to na način za Evropu zaista izuzetan. Evropa se sve više svodi na poluciju, industrializaciju i tako dalje, ali je Srbija ipak sačuvala kvalitet života, kvalitet poljoprivrede, kvalitet gastronomije i izuzetnu čistotu svojih banja. Mislim da su to vaše kapitalne vrednosti na koje se treba koncentrisati i po svaku cenu ih sačuvati. I zato će Francuzi biti zainteresovani za vašu destinaciju. Kada budu razumeli, kada otkriju vašu nedirnutu prirodu koja je nekad i ovde postojala, ali je više nema. Nature intacte, une nature qui ne trouve plus, qui existait en France autrefois, mais qui ne trouve plus. Même si bien entendu, on peut regretter
Jedino nam ostaje da žalimo što iz političkih razloga jedan deo srpske kulturne riznice koji se nalazi na Kosovu sada nije pristupačan. Ipak, agencija Arista je za ovo leto lansirala jedan kulturni obilazak Srbije. Nadamo se da je to samo prvi iz duge serije tematskih obilazaka vaše zemlje. Tako ćemo videti vizantijske i srednjevekovne manastire, posebno obilaske banja, i potruditi se da Srbiju sagledamo iz svih aspekata. Učinit ću sve kako bi ovde svi shvatili različitost i bogatstvo Srbije. Predstavnici banja Srbije nisu krili zadovoljstvo otkrićem novih mogućnosti saradnje sa dijasporom. Mislim da oni rade jedan veliki, veliki posao za Srbiju. Srbija nije ni svesna, uključit ćemo ih i kao potencijalne investitore da nam na tom planu nešto ponude, na iznalaženje strateških partnera i tako dalje, i tako dalje. Ima tu veliki, velikih mogućnosti za saradnju. Vi ste svi putovali individualno, obilazili pojedine delove Evrope, ali ovo je ipak bio neki prvi kolektivni nastup. Ja sam u ovom udruženju 8 godina kao direktor jedne banje i mogu da vam kažem da tih 8 godina je 8 godina neke borbe da dokažemo nekom ono što je već dokazano, da naše banje su jedan veliki potencijal, čak možda i ja sam to ubeđen, da na neki način budu put izlaska iz ove ekonomske krize, jer je to veoma, veoma profitabilna grana privređivanja, radno intenzivna grana, zapošljava dosta ljudi i ja se nadam da Srbija, zemlja Srbija je agrarna zemlja, veliki potencijal što se tiče poljoprivrede, koje može to da isprati i naravno uz malo dobre volje naše vlade, jednu strategiju koju mi već imamo urađeno, mislim da možemo da ponudimo jednu pravu uslugu i ovoj Evropi. Na kraju, i inicijatori ove manifestacije smatraju da se dugotrajnim radom došlo do kvalitetnog početka. Kakvi su planovi za dalje? Tradicija bi trebala da bude svake godine u ovo doba da se održavaju promocije srpskih banja, jer to je naš jedan veliki kapital i jedna od najlepših slika koje možemo sad pokazati u svet. Led je probiven, tek sad treba i što više raditi na svemu tome, znači i maksimalno se zauzeti da bi se promovisala kompletna Srbija. Ideja o banjama Srbije jedna je od najređih koje sa jednakim interesom mogu da motivišu i dijasporu, i maticu, i privrednike, i turiste. U ovom domenu predstavljamo apsolutni evropski vrh. Zato ne propustite ni vi priliku da, poput Srba Francuske, skrenete pažnju na ovo jedinstveno blago Srbije.